negde ne budemo menjali naše stavove i navike po pitanju pre svega pravilne ishrane. Svetski dan srca, patronažna služba Doma zdravlja organizuje i predavanje i ono što je najvažnije, merenje tako nivoa šećera u krvni, krvni pritisak. Daniela, reci nam kako ste program pripremili prvenstveno za najstarije sugrađane povodom ovog značajnog dana. Danas je 29. septembar, dan koji se inače obeležava kao Svetski dan srca. Eto, Dom zdravlja ove godine obeležava u klubu penzionera Svetski dan srca, jel tako, pod sloganom ojačajte svoje srce. Aktivnosti koje su predviđene jeste zdravstveno predavanje za sve naše korisnike, zatim kontrola arterijskog pritiska i kontrola šećera u krvi. Ono što je značajno ovoga puta Svetski dan srca, vidimo da je interesovanje sugrađana značajno i kada je u pitanju predavanje i kada je u pitanju redovna kontrola zdravlja. Koliko vi imate iskustva kao patronažna služba i uopšte kao Dom zdravlja, koliko je prevencija bitna, da kažemo, i na ovaj dan? Prevencija je jako bitna, znači svakodnevno, ne samo kada se obeležava Svetski dan srca, imamo jako puno iskustva sa terena, veliki broj obolelih, svake godine jako veliki broj novo otkrivenih slučajeva, je li tako? Dakle, imamo povećan broj obolelih. Koliko su ova predavanja bitna i koliko uopšte naši sugrađani slušaju vaše savete od stručnih medicinskih ljudi? Pa znate šta, naše je da pričamo koliko će oni usvojiti od toga i koliko će primeniti u svom, jel tako, svakodnevnom životu, to je svakako njihova odluka. I ono što je najvažnije, znači pregledi su jako bitni i prevencija može biti spasna. Jeste, prevencija je svakako jako bitna, kažem ponovo svakodnevno, ne samo kada se obeležava Svetski dan srca. Tamo kod lekara, pa vam oni kažu da imate začepljenje arterije 10, 20, 50% ili da ste za stalnu observaciju i kontrolu ili pak da ste možda u fazi koja je za operaciju. Znači, a u stvari ne znate da pozadina, odnosno glavni problem potiče od ateroskleroze. Šta je ateroskleroza? Jedan dugotrajan proces koji zahvata krvne sudove, srednje i velike krvne sudove, znači najčešće su pogođene ilijačna, femoralna, cerebralna i koronarna arterija.